I veliki pozdrav svima, kao što vidite danas igramo Minecraft. Javio se jedan na Monstercraftu. Znači, evo kao što vidite tu smo na Monstercraftu. Znači danas pokušava oko 50 puta da snimi i ništa. Evo sad sam morao što na drugom niku da uđem. Koga? Malo frame drop. Lag 30 FPS, ja ne mogu. Dođi. Nema šanse pobedim 30 FPS. Osim ako nisam neki pro tu. To stvara. Pomaši vodu pičku. Ja ne mogu da verujem da sa 30 FPS ja njega eza. Sad ćemo gore sa šteka i mi ćemo da jurimo, on će da nas baci odavde. Znači imam novi miš pa ne mogu da se naviknem lepo. Ja to... sad se... puši. Znači pokazat ću vam sve teksture koje ja imam. Niješ jebat. Znači vraćam se kad bude nešto zanimljivije. Evo nas ljudi pao je, sad mi je bilo 200 FPS. Evo ga sa 60. Jebat ću ti pleme. Če izvinite što psujem. Sad ti malo bolje FPS. Nemoj. Mada. Sad ja nemam ni blokove za spot. Znači ostati. I sad će ono me baci. To je to. Sad šrip. Ajde, jebem ti mate. GG. Idemo u nofu partiću. Konačno malo bolji FPS. 60. Aj lagam. Ja ne mogu vjerovat. Lagam mi se 60 FPS. Pašćeš. Ovo brat, na serbu su svi mrtvi klikiraši, pičke jedne. Prvi onaj The Real Game, pa onaj It's Leon. Znat. 100 pičke. I ne znaju bez svakad igra. Vidi.
Queen of Mike. Kako mi uteče. Čak. Vidim pojma nejače. Pojede sve getove, ja nije. Ajde, no getov challenge. Znači, malo sam bolje PP, ali još se nisam navikao na miš. Easy. Sad ću da napišem hack. Ne znam da li vi čujete miša. Njen HP. Samo jedno majke ti. One hit. Is. Hack. Gdje se ne piše hack? Kako hack? Eto. Koji noob može da budeš? Ko ti kriš si... Ma nemaš hack. Ma kako? Jel, kak fakir. Još mu pišu imenom no hacks. Ja ne mogu da... Nijedno nismo izgubili. Ovaj haker se ne računa jer je to žena. I on se ljubi. Evo nas. PvP. Vidi sad kad mu ne zatvori. E sad dođu. Pju. Ja sam haker 100%. Koji je on ubio? Ne znam da li vi čujete mouse. Morao sam malo prekinem zbog malih tehničkih problemčića. Au, udario sam mikrofon. Shit, nigga. Igrat ćemo još ovaj, to je to. Mali lagovi na serveru. Znači, IP će biti ovdje. Vidi platiš. Lava spet. Jebeću ti. Ova ne zna da igra bez slave koji i ja. 10 voda u inventaru. Ubit ćemo, ubit ćemo. Brate, kako hitno uzima lik. Ok, to je to za ovaj epizod, vidim se u sljedećoj epizodi.